Nastavljamo sa gostima. Još uvijek smo u svetu sporta. Večeras imam sjajne goste, kao što ste mogli da vidite. Dvojac koji plovi brodom, koji se zove Košarkaški klub Crvena zvezda. Nebojša Čović i Svetislav Pešić. Dobrodošli, velika mi je čast što ste večeras u studiju. Eto, mene su stalno pitali što ne dovedem neke iz Košarkaškog kluba Crvena zvezda. Ja stvarno nisam imao koga da dovedem do skoro. I drago mi je da sada imam koga da dovedem. I evo, ko će prvi? Šta je to novo što ćemo doživjeti vezano za Košarkaški klub? Evo, trener. Najbolje da ti bolje poznaješ ovu situaciju. Bolje vi. Pa već je puno toga novoga. Znači, čim je Pešić tu, nova uprava. Nova uprava, novi trener. Novi trener, novi pristup. A naravno, imamo novi pristup za stare probleme. Tako da, probat ćemo ove godine da stabilizujemo zvezdu, a onda da nastavimo na onom putu ka cilju da vratimo zvezdu tamo gde je mesto. Dobro, gospodine Pešić, iz ove priče sam shvatio da vi niste zbog novca došli Crvenu zvezdu, tako? Ne, zbog novca. Pa da, ali sigurno nije glavni razlog, pošto vidim da smo u problemima i dugovima. Pa dobro, ja sam, kao što vidite, večeras mi imao treninga, predsednik ga oslobodio. Oslobodio me treninga, jer kad dođe Pešić, onda ne mora da se trenira dovoljno, samo onda dođe i... Samo da dođe i... Onda sve to automatski se dešava i tako dalje. Dobro, ali evo ja sad samo da... Ja imam ovde neke podatke za koje da proverimo da li su tačni. Znači, osvojeno svetsko prvenstvo u košarci, evropsko prvenstvo, to je sa reprezentacijom Jugoslavije. Kako verovati? Srbije, Crne Gore. Ne, da sebe proveram, mog što radi za mene. 5 nacionalnih kupova, evropsko prvenstvo od 93. sa Nemačkom, Euroliga 2003. Evrokup 2007. Kup Radivoja Koraća 95. i 7 nacionalnih prvenstva. Ja sam vrlo motivisan da i ovde sa, tako kažem, sa novim projektom, sa novim projektom, sa novim klubom, sa novim timom pravimo nešto što se zove uređena, pre sve jedna sredina. Tako da je to jedan, što Nebojša kaže, stvarno jedan proces koji sigurno se ne može desiti odmah, jer mi smo, kako god se to kaže, ja znam da na to prave se vicevi i tako dalje, i ovo je nekakva, ja bih rekao, emisija kaže da je dosta zabavno i tako dalje, kad se dođe, nije toliko zabavno. Nema viceva, nema ništa. Ima nekih viceva. Ali ja sam vas zamolio da vi ispričate neki vic o Piroćancima, eto, pošto ste iz tog kraja. Vi ste rekli jedino ako ima neki Piroćanac u publici. Pa ja ne znam, mi Piroćanci ne pričamo viceve drugima, mi samo kad smo zajedno pričamo. Ali dobro gledaju vas Piroćanci. Ali dobro, dok nađete ove Piroćance, ja mogu neki... Recimo Sarajevski, jer sam 16 godina živeo u Bosni. Ajde nešto Muji Hasa, ajde može. Ili Sarajevski. Mogu onaj Muji Sulja, ali ne moji Muji Hasa. Može Muji Sulja. Muji ulazi u autobus i vidi tamo na kraju autobusa Sulju. Navalio se, posao kući, nema love, nema ništa. Ide kući bez plate, sedi tamo, dolazi Muja kod Sulje i kaže: a Suljo, ti se navalio i razmišljaš. Ne, kaže, samo sam se navalio. Sve što nam je posla ovde, vidim ja, nema. Sad, mi ovde nisu vas slagali, i ume da bude humoristička emisija, pravimo neke rubrike za koje mi verujemo da su šaljive, ponekad i pogrešimo. Meni su rekli da se dobro spremimo, da budemo ozbiljni večeras. Ne znam za kome je to rekao, pa ne, portparoli, oni uvek to, oni kao, vodite računa. Ne, nisu iz našeg kluba, od tvojih su. A od mojih? Da. Možda se menja koncept kompletan sada. Ne, ne menja se, nego ovi moji vole da lžuckaju malo, ali dobro, to sam nije. Pošto smo mi krenuli da obnavljamo Menjamo voditelja, dovešćemo jednog što ima veliki nos i brkovi i on će da radi, bit će super. Imamo jednu rubriku. Svi znaju da ste se bavili politikom.
I to ne rekreativno, nego vrlo ozbiljno. Profesionalno. I da, profesionalno. Što je, je li ostavilo to traga na vama? Pa, verovatno. To je lično pitanje, ali... Političara nikad ne treba pitate, pa čak i bivšeg, da on sam daje o sebi ocenu. Treba pitate građane, oni nas ocenjuju. Znači, da ste bivši političar, tako? Sada kako biste ocenili gospodina Čovića kao političara? Ima vas raznih ovde, mladih, starijih, ha? Ali bila je jedna kampanja, ja sad ne znam zašto je bilo, bilo je kad je teško Čović. Jesu to bili republički izbori ili... To su bili parlamentarni, da. To je nas motivisalo da uradimo jednu rubriku. Sada, kad bismo sad pravili kampanju pod takvim nekim sloganom u tom nekom pravcu, za koga bi koji slogan mogli da napravimo, pa evo da pogledamo ako može. Dakle, kad je teško, Čović. Kad je masno, Mrkonjić. Kad je malo, Đelić. Kad je odavno, Krkovi. Mada ovo može i kad je malo, ovo je dobro slika. Idemo dalje. Kad je nikad, Evropska unija. Kad je tuđe, Amidžić. I kad je Ivica, Dačić. Možda može i bolje, ja nemam pojma, ali... Ali kad je Ivica, može i Marica. Kad je Ivica, može i Marica, jeste, da. Tu smo se kod njega i dvoumili, da li... Da. Ali ja ne znam, samo čovjek kako... Samo se vi igrajte. Kako mi on to shvatio? Znam, nemam pojma, bude ovaj Bokana. Kao Marica. Kao Marica i to. Dobro, kažete mi, pre recimo, mjesec i po dana, bili ste zaista medijski jako zastupljeni, što zbog ovog novog talasa od Crvenoj zvezdi, što zbog te čuvene afere... Da, promenio sam naočare da bio. U svakom slučaju, ono što je mene najviše zainteresovalo, vi ste jednom svom intervju rekli da vi znate ko je Đoki. E sad, pretpostavljam da ste htjeli da kažete, do sada biste rekli. Ali sam ja htio da vas zamolim, da li ja mogu da vam postavim tri pitanja, vi da mi odgovorate se da ili ne, da ja probam da pogledim ko je Đoki. Ako odmah odgovorite sve, onda... Igra nije interesantna, pošto se ova igra dugo i pred svake izbore se pojavi ponovo nova epizoda ko španske, a sad turske serije. Turske, mi radimo samo turske. I igramo turske. Igramo tursku seriju. Može, evo, tri pitanja, da, ne, ili ako nećete da odgovorite, ne morate. Može. Da li Ćoki može da vas uspava svojom pričom? Drugo. Da li Ćoki voli mace? Treće. Da li Ćoki žmirka na jedno oko? Odgovor na sva tri pitanja je da, kako smo se dogovorili pre emisije. Ok, dobro. Pa sam malo sportom. Prošli put kada ste bili u Zvezdi, ako sad ja sam stvarno lajk što se tih stvari tiče, ali tako je meni bar izgledalo. Izbacili ste Kešelje i Bjelicu, napravili od njih dva ozbiljne igrača, evo vidim, igraju reprezentacije, uspešni su i u Evropi i tako dalje. Koliko je važna ta uloga kod nekog trenera? Da li su bitni samo rezultati ili je važno i šta ostane iza trenera ti igrači posle od kojih svi imaju koristi realno, cijela srpska košarka? Znate kako, problem je što ti mladići se ponekada, kao kažem, razvijaju nekakvim, a ja bih rekao, neorganizovanim uslovima. Vi vidite, izađe u novinama, Nedović je pred potpisom ugovora sa Makabijem. Pa onda sljedeće nedelje izađe intervju sa Nedovićem kao najveći, najbolji, najperspektivniji mladi igrač, kako se zove, Srbije ili tako dalje. A uopšte mene niko i uopšte ne pita da li on... Šta je mislio o tome? Ja ne šta ja mislim. Ja govorim ko je najbolji. Pa ko je najbolji? Pa mislim, ja govorim ko je najbolji i ko je, to mi je posao i tako, ne ja, nego treneri. Pa dobro, evo ime resne, ko je najbolji, ko je najbolji? Pa naravno, on je jedan od talentovanih momaka i tako dalje. Međutim, vi znate kako je, to je i u drugim oblastima. Mladi igrači su kod trska, brzo rastu, ali se brzo i lome. Tako da, pretvoriti taj takozvani talent u kvalitet, to je jedno vreme, to je jedno... To je jedno ogromno strpljenje koje ne samo mi koji smo za njih zaduženi da im pomogu da pretvore taj, kažem, talenat u kvalitet, nego oni moraju da budu strpljivi.
Znači, roditelji moraju da budu strpljivi. Oni moraju da im pomožu, jer velike stvari... Pa niste ni vi postali ovo što preko noći, tako da. Pa sad. Dali smo vam šansu, dali smo vam šansu, izdržali smo vaše greške, verovali smo vam. Mladi ste. Izdržali smo se. Potvrđujte se. Istrpili smo vas. Sarađivali smo sa njegovim menadžerima. Da, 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 radilo se. Ne, ulagali smo, ulagali smo. Malo da skrenem sport, otkud nadimak Kari? Kari je od nadimak sam dobio u ona vremena jedan od najpopularnijih pevača i glumaca je bio čuveni Harry Belafonte. I ništa, onda smo mi kao klinci, naravno, išli da gledamo kino i ja sam se pohvalio moje raj da sam bio u tom i tom filmu i gledao sam Kari Belafontena i tako. I ostalo je tako. Dobro, mi smo napravili opet jednu rubriku s tim nadimkom. Kako bi bilo, kome bi se javne scene, recimo, taj nadimak Kari dobro stajao? Dobro. Možemo pogledamo. Poslijemo i malo reklame i tako. Dakle, da vidimo nadimak Kari kome bi dobro stajao. Normalno, Svetislav Kari Pešića, tako. Kao nosilac prava na nadimak. Idemo dalje. Gari Kari Cooper. Mari Kari Mari. Antonije Kari Pušić. Nikolina Kari Pišek. I po meni hit. Hari Mata Kari Hari. Ovo je dalje mi izlomio. Mislim, može ima. Kari, Kari Potter. Sve može se napraviti. Ovdje nam je podmladak zvezde, to su pioniri, ili tako? I ja sam mislio pre emisije da su ovo jedini košarkaši u Srbiji koji su niži od mene, ali desetka je viši od mene, ima 11 godina. Vjerojatno niste htjeli da me uvredite, pa su dobili mi. Pozoveli ekipu da vodeći računa o tebi, da se prepoznaš u jednoj ekipi gdje bi možda mogo da budeš neki krilni centar. Mogu bi da budem ja neka teška četvorka. Ima teška četvorka. Pa kako je to? Težak jesam, samo još da vidimo to po visini. I da li imam mekanu ruku. Jeste igrali košarku, tako? Pa nešto. E, to sad... Pa igrao sam tamo. Ne kao Kari na tom nivou, ali pod svoje nepune 11. godine. Dobro, to je okej. Do 32. treće, ali kažem, on je igrao prvu ligu, ja nisam. Da, vi ste igrali prosimno tako, najdraže ste bili u Bosni. Ja sam igrao od 71. do praktično do završetka moje karijere u Bosni. Bilo neko nešto kratko? Ja sam i u Partizanu 3,5 godine, a pre toga u Pirotu, naravno. A kako pamtite taj period u Partizana? Bio dobar. Mi smo imali fantastičnog trenera, to je bio pokojni Rajačić, Rajčić čuveni. Jedan vrlo važan u mojoj karijeri, naravno. I Ranko Žeravica, koji je tada bio trener reprezentacije, pa nije mogao da bude, tako su bila pravila, on je bio savjetnik u klubu. Uglavnom, njih dvojica su mene i doveli iz Pirota. I imali smo, kao i svuda, kad je Ranko počinjao, ovo je uvijek iz početka počinjao, pa ja sad to tako od njega sam naučio. Ostalo mi. Da, ostalo mi. Tako da je to bilo dosta dobro vreme. Imali smo dosta dobre mlade igrače, dobru ekipu. Zeka nam je bio glavni, on nas je vozio praktično. Jedin imao jedin auto, 1300, onaj stari zastava i naveće, posle treninga nas razvozio kući. To je onako ostalo izviše tu. To bi najvažnije bilo, jer nismo bilo hladno, pa nas vozio kući i mene i Latifića i to sve naše igra. Bilo je dobro vreme. Dobro, kad ste vi kupili kola? Dobro, u Bosni ili... Ja sam kupio kola, naravno kad sam postao profesionalac. Ja sam prešao iz Partizana u Bosnu. Bosna je morala da plati u ta vremena ogromne pare, a to je otprilike bilo recimo kao tri Volkswagen ono vreme iz Vogošća, to je bilo recimo oko 10.000 maraka. Jer 3.000 je bilo košto golf. Tako da sam ja, prvo moj auto je normalno, pošto smo
ili iz Sarajeva, Vogoš je tu, prvo moj auto bilo Buba. Buba, ok, to je lepo. To je lepo. Gospodine Čoviću, imamo sad jednu situaciju gde jedan političar u Košarkaškom savezu, drugi u Crvenoj zvezdi, mislim na vas i na gospodina Đilasa, ko se bolje razume košarku od vas dvojice? Kako biste vi to ocenili? Pa ne znam, to opet prepuštam da ocenjuju oni koji nas prate i koji posmatraju. Dobro, ste u Zvezdu tek sad ušli, ali za vas je jedan izuzetno dobar period sa FNP-om. Ja sam se prvo bavio košarkom i igrao košarku, a tek posle sam sticajem okolnosti 90. godine ušao u politiku, a 95. godine sam postao predsednik Košarkaškog saveza tadašnje Jugoslavije i bio sam negde do 97. godine. Dobro, tad smo osvajali Evropsko prvenstvo. Tad smo imali Atinu, pa smo imali Barcelonu i imali smo Atlantu. Naime, Atina, 95. 96. Srebro, Atlanta i... Atlanta i 97. Kažu, 97. Kažu, moj izvijezi si kaže, dobro, imali smo tada i Kosova, sad nemamo, ali dobro, to je... Dobro. Davno je bilo, davno je bilo. Indianapolis i Istanbul, dva takmičenja koja su svima ostala u sećanju po tome, što pogotovo Istanbul, gde je reprezentacija bila toliko superiorna u odnosu na sve drugi, je osvojila zlatnu medalju na tom evropskom prvenstvu, onako da se niko nije zapitao da li će se to i desiti, a Indianapolis, gde je bila ta utakmica s Amerikancima, u kojoj, po mom mišljenju skromnom, smo takođe bili superiorni celu utakmicu i to onako muški odigrali do kraja. Šta ste vi, kako se vi osjećate kao trener pred, eto, takvu jednu utakmicu, igrate s Amerikancima u Americi na svetskom prvenstvu, na ispadanje, već je počela eliminacija, nema popravnog. Kako se trener osjeća tu i koliki on rad ulaže u jednu takvu utakmicu da dobije? Pobedili smo jedan veliki tim, ja bih rekao, zato što je to bilo ipak u Americi, na njihovom, u Indianapolisu, gde je u blizine na kraju krajeva i izmišljena ova igra, kojom se sada svi sa takvim zadovoljstvom bavimo. Pobedio sam jedan tim koji je u svom sastavu imao 9 all-star igrača, stvarno pravi tim, u svakom smislu. I to je bila jedna velika pobeda i veliko zadovoljstvo da sam ja bio trener te ekipe. A kako smo pobedili? Pa, pobedili smo, pre svega, zato što smo dobro pripremili. Dobro smo se pripremili. Čestitam vam na tom njihovom uspehu, onda nema... Za velike stvari i kod nas u košarci ne odlučuju trikovi i tako dalje, nego pre svega odlučuje dobro pripremljeno. Odlučuje Gurović, da. I naravno, naravno, odlučuje ne samo Gurović, nego... Dobro, ali evo recimo šta je bilo tada, ljudi tada nisu dovoljno dobro poznali Marka Jarića, jer on je kao jako mlad otišao... Gurović je bio naš najbolji igrač, ja moram to da kažem, zato što u sav ogroman respekt prema i Divcu i prema, naravno, Jariću i Peđi i Bodirogi, naravno, to su nezaboravne utakmice, ali Gurović je... Naravno, nije imao ime tako velikih igrača kao što su na njegovoj poziciji bili Bodiroga i Peđa, ali on je ukupno gledao bio stvarno naš najbolji igrač. Ja znam da sada Zvezdini navijači se raduju zbog toga i treba da se raduju, malo treba da oni tako rade. Ja to stalno kažem zato što je stvarno on bio... Uradio fantastične stvari koje ponekada se nisu ni videle i tako dalje. Ne samo noseći igrač na toj utakmici Amerikanaca, nego bio je igrač koji je pravio ogromnu razliku. Tada ste takođe uradili nešto što nikada niko pre nije uradio, bar ne da ja znam. Isključili ste iz ekipe Radmanovića zbog nediscipline ili šta je? Ja mislim da se ja njemu pomogu u tom smislu. Meni je žao što se to, naravno, desilo. Dobro, da. Uvek volim da završim nešto sa dobrim osjećajem. Osjećaj pobjede je postati svetski prvak u jednom od najpopularnijih sportova na svetu, da tako kažemo, kolektivnih. I ne dati njemu priliku da to i on doživi i tako dalje. Naravno, da to meni, ja ne živim lepo sa tim i tako dalje. Međutim, siguran sam da je on od toga nešto naučio i da je napravio jednu vrhunsku karijeru. On je napravio vrhunsku karijeru. Mislim da je bio tako veliki talenat da smo svi od njega možda pomalo i više očekivali, ali je najvažnije da je on sretan. Ja mislim da je on sretan sa svojom karijerom. Dobro.
gospodine Čoviću, koji... Prižemo se kraju. Da li priželjkujete neke trofeje u Zvezdinim vitrinama ove sezone i kom trofeju se nadate u vremenu koji je ispred nas? Meni se čini da možemo kup da uzmemo, recimo. Pa, vidjet ćemo. Ajde da ja nešto sad ne forsiram. Ne, ovo je, kao kažem, ne mogu da kažem da ova emisija sada neozbiljna. Evo, ozbiljna emisija, zabavna i tako dalje. Pa mislite da ne lupamo? Ne, shvatio sam. To tamo kad nas pozovu ovi Tegeltija, gospodin Tegeltija... Tamo ćemo rezultati. Tamo moramo budemo ozbiljni. Mislim da on grobar, ne znam. Tamo se priča ozbiljno košarci, pa onda... Ozbiljno se analizira. Kanalima koje prate košarci. Bio je gospodin Čović, ja mislim nekoliko godi tamo. Ovo je ipak malo. Da ne kažemo, svoji ćemo trofej, pa da se svi dopadnu nesvjetno smeha. Evo, ja ću da izasmijem nečim drugim. Jako nam je važno da imamo podršku i stvarno je ozbiljna situacija. Mi ćemo sve dati od sebe koliko god možemo da napravimo bolji rezultat, ali da imamo podršku i strpljenje, da nema euforije, da ovu sezonu probamo da stabilizujemo, postavimo. Posle toga ići sve lakše. To će teško da iskontroliti. Dobro, on je rekao čovjek da će se truditi. To sad nije... Da ne ima euforije, to on baš bi morao da vidi. Pa ne može bez euforije, ali podrška će morao da vidi to. Ja kad kažem da ne ima euforije, mislim... Viš kod tebe, da to bude dozvoljeno, u okviri. Da bude podnošljivo. Za krajem u rubriku stigla me pošta, eto da završimo smehom. Gledalci šalju video materijale i fotografije i ovo je to tako onda ko je najbolji poslao dobije sat. Pa da vidimo mjesto broj 5, rubrika stigla me pošta. Bolečko, štine. Mislim da su Rusi u pitanju. Šta je to? Namešta ruke. Pa onda je zato namešta jer je jako važno da ruka bude dobro nameštena. I da ne mrda sad on tu. Jer može da se promaši. Uražio što mi udari. Mjesto broj 4. Znači, s puškom važnjivo. To je sosa mora. Sve je sreće, završeno. Idemo na mjesto broj 3. Jungle kitty. Ovo je naučni eksperiment. It's a little dry. He's getting buffed and seems to enjoy it. It's a little dry here. It's Ako imate kucu, nemojte da matetirate, molim vas. Mesto broj 2. Olimpijski igri u prvi. Evo gledalci, znam, ja sam uzbuđen. I evo naše Dike, evo naše Plivačke Nade, evo našeg Dragana. Evo ga, pogledajte samo kakva građa, to je, pa ne cijepaju se džabe drva, dragi moji. Ovo je inače njegovo prvo plivanje u pravom bazenu, prije su sa ujakom terminali u kadi, ali šta će kad se nema. Ali pustimo sad, je važan odaži, evo ga testnom u vodu. Važno je samo, ja se nadam da se nije napucao za ručak. I evo ga krevo, dragi moji, ovo nije plivanje, ovo je veslanje. Evo ga izlazi po vazduh, zauzima kroz čmar. Tu su tehnika drugog terminali sa ujakom. Piči, piči, krkoša našo. Udrije, Dragane, nije tvoja. Ajmo, samo hrabro. Roni, roni, roni. Samo da vidimo kakav je to rezultat. Ja mislim imam predosećaj, bit će dobro. Evo ga. Nov seoski rekord. To je to. Sakri se majke u kapsu. Ja ne znam ko je pravi ovaj klip, ali pozivam vas da se javite, dobit ćete Time for Sat i vi, jer je ovo zaista sjajno. Ipak, prvo mesto, krajnje pristrasno, u pitanju je jedan, tako reći, privatni snimak mog kuma, Ivana Zeljkovića, Zeke milionera, snimljen negde oko 5 ujutru u jednom beogradskom klubu, gde Zeka izvodi svoj čuveni Lucky Dance. Aleksandar Ilić iz Beograda koji je snimio ovo. Izdajniče. Izdajniče, okej. Hvala vam puno što ste bili moji gosti večeras. Sve najbolje
sa Crvenom zvezdom, eto, ja ću biti uz vas, znam da vam to ništa ne znači, ali... No, ovaj, da, iz Beograda. Ali, ovaj, ali eto, trudit ćemo se svi da vas podržimo koliko možemo. I još više da budemo. Treba jedan kiselu vodu da donosi to, pa eto, ja sam tu zgodan. Mali, onako, ne smeta mnogo i to. Više nam zadovoljstvo. Sve najbolje, hvala vam puno što ste bili moj gost večera, zaista. Hvala.